Filip otvorio dušu i priznao koliko mu znači Nikolićeva. Javno danima unazad brujio navodima haos Aleksandre Nikolić, pobednice zadruge 6 i Filipa Cara, bivša zadrugarka sa kojom je dobio ćerku Leonu. Aleks se oglasila na društvenoj mreži Instagram i obratila ženama čija je, kako kaže, glavni cilj da bude sama. Ako je nekim ženama glavni cilj da budem sama, okej. Ali ja nikad neću biti sama jer imam svoju lepoticu. Laku noć od nas dve. Nadam se da će neki pojedini nekada osjetiti ovu ljubav, poručila je Aleksandra Nikolić na Instagramu. Car je u jednoj emisiji otvorio dušu i progovorio o odnosu sa Alex. Filip je otkrio da se povukao iz medija zbog dolaska ćerkice na svet, a da je mnogo toga prećutao kako bi Aleksandrina trudnoća prošla bezbrižno. Kako je istekao, Nikolićeva je njegova najveća ljubav u životu. To je žena koja je meni rodila ćerkicu, ona je i pre nego što smo saznali da je trudna bila spremna da promeni svoj život zbog mene i preseli se ovde. Aleksandra je ljubav mog života, ne samo u realitiju nego i u životu. Mnogo toga smo prošli zajedno, rekao je car. Aleksandra i ja smo prošli kroz Golgote, jedno drugom smo priredili Golgotu. Ni moja, ani njena prošlost nije bila savršena. Sve mi imamo nešto na što nismo ponosni, dodao je on, pa se prisjetio saveta Mikija Đurčića. Ja nisam verao kada je Miki Đurčić rekao da će me dete promeniti. Ne mogu da vam opišem koliko me je Leona promenila. Ni ja ne mogu da verujem kako je to moguće, istakao je Filip za domaće medije.